Dobrodošli nazad. Mi nastavljamo našu emisiju. Pričamo o jednoj zanimljivoj temi. Javno preduzeće Niš Stan je pokrenulo jednu interesantnu inicijativu još u junu. Bira se najljepši ulaz zgrada u Nišu. Znamo da su prosto dvorišta, kuće svuda u Nišu onako lepa, sređena. Tako bi trebalo da izgledaju i ulazi zgrada. I upravo je to ideja ovog preduzeća o ovome. Ali i drugim aktuelnostima u Niš Stanu pričamo sa direktorom ovog preduzeća, Dejanom Nikolićem, koji je sa nama u studiju. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao i želim sve najlepše vašim gledocima i građanima grada Niša. Evo da počnemo i od ove teme. Ako se ja dobro sećam, 15. juna je raspisan konkurs za najlepši ulaz zgrada u Nišu. Već su vam pristigle neke ideje kako izgledaju neki lepi ulazi u Nišu. Prosto kako ste zadovoljni odzivom s obzirom da je ovo prvi konkurs u gradu Nišu? Tačnije, 15. juna je započeo konkurs najlepši ulaz grada Niša, gde su Skupština stanara i profesionalni upravnici imali priliku sve do 31. augusta da podnesu prijave putem maila, putem pošte ili lično u Niš Stanu sa tri reprezentativne fotografije ulaza, sa prijavnim listom i motivacionim pismom. I ta prijave su bile do 31. augusta. Konkurs je završen i ja moram da kažem, s obzirom da je prva godina, zadovoljan jesam. 20 ulaza se prijavilo. Možda sam malo očekivao da će više, ali s obzirom da je prva godina, ovo je sasvim ok i dobro je, ulazi su lepi. I nadam se da će, a sigurno će biti nešto što će biti tradicionalno, da sledećeg godine biti sve više i više. Tako da 20 ulaza se prijavilo i sada ostaje da komisija izađe na teren, to izboduje i da 30. septembra u 13 sati na sajtu Niš Stana objavimo ko je pobednik, a naknadni termin najvjerojatnije 2. ili 3. oktobra biće podela nagrada ispred najlepšeg ulaza grada Niša. Mora da napomenem, biranje najlepšeg ulaza grada Niša je bilo biranje između stambenih zajednica koje su u sistemu Niš Stana. A to je negde oko 1140 stambenih zajednica. A uopšte, odakle vam uopšte ideja? Šta je zapravo bio cilj? Kako ste pokrenuli čitavu ovu akciju? Ja moram da kažem, ja sam to video i u dogovoru sa kolegama iz Beograda. U Beogradu postoji godinama taj konkurs. Uzeo sam neko njihovo iskustvo, neke njihove preporuke, utiske i onda sam došao na ideju zašto, ako može Beograd, zašto to da ne uradi Niš. I mogu da kažem da je cela priča da se putem izbora najlepšeg ulaza grada Niša vidi zajedništvo stanara, da zgrada jeste njihov dom, da oni kada uđu u ulaz zgrade ušli su u svoj dom, da oni kada su postali vlasnici stana nisu postali samo vlasnici stanova, nego su postali vlasnici ulaza, hodnika, terasa, liftova i naravno svako želi da u svom životnom okruženju da im bude lepo. Tako smo i mi raspisali ovaj konkurs da se vidi zalaganje i trud stanara oko ulepšavanja tog prostora, a samim tim i da vidimo na kom su nivou naša saradnja, naših stanara za lepši i bolji ulaz. Ja kad sam radila anketu povodom kad ste raspisali konkurs, prosto su negde podeljena mišljenja. Neki su za to da treba uređivati zgrade, nekima apsolutno nije bitno, jer kažu mi idemo u stan, ulaz nam nije bitan. Neki su tek tada, kada sam ja predočila vašu ideju, počeli da razmišljaju o tome. I to je ono što je zapravo dobro u celoj ovoj priči, jer se ljudi podstiču na razmišljanje o tome kako uređivati svoj prostor zajednički. Ne znam koliko ima sloge zapravo među stanarima. Pa, moram da vam kažem, znači, cela priča je bila u izboru najlepšeg ulaza grada Niša da ne budu novi ulazi.
Znači, ja sam... Novi sami po sebi su lepi. Naravno, novi su sami po sebi lepi, nego da vidimo šta mi možemo da uradimo ono što je staro 30-ak, 40-ak godina, 20-ak godina, da li je ulaz lepo okrečen, da li postoji neko cveće, da li neka žardinjera, da li je oglasna tabla lepa, da li kad uđemo u liftu se čuje muzika. Znači, to su sve neki prvi detalji kad neko uđe u ulaz pa kaže, e, ovi ovde su ovo lepo uradili, sredili, a ima naravno i loših ulaza, gde ja lično mislim da dosta ima takvih ulaza u Nišu, gde tu u svakom slučaju nisam pobornik onoga što ste rekli, dajte samo da prođemo pa da uđemo u moj stan i moj stan je lep, to je neka moja oaza. Oaza jeste i hodnik, rekao sam i lift i ulaz, kao i ostalo što, na primjer, ja živim u kući, ja imam veliko dvorište oko tako 600 kvadratnih metara, mi to sve uređujemo, sređujemo i kad neko prođe sa ulicom vidi lepo je dvorište, ima cveća, ima različitog drveća, zašto ne bi neko kad uđe u neki ulaz rekao, e, ovo je baš ulaz, ovo su zaslužni stanari, verovatno zajedno i sa predsednikom Skupštine stanara i naravno profesionalnim upravnicima. Sada na ovom konkursu, koliko su Nišlije zapravo bile, da kažemo, kreativne? Kakvi su nam ulazi, kakve su nam fotografije koje su slali? Pa dobro, ima dosta fotografija sa cvećem, ima dosta fotografija sa okračenim ulazima, sa različitim figurama, ima dosta fotografija sa lepim oglasnim tablama. U principu, mora da kažem, ništa to nije nešto spektakularno, ali s obzirom da, kao što sam rekao, da je ulaz zajednička prostorija, kada je čisto, kada je lepo farbano, ono samo po sebi je lepo. Kažite vi, meni prosto, malo pre ste mi spomenuli, komisija izlazi na teren. I ono što je meni bilo interesantno dok smo razgovarali, jeste da će komisija izaći nenajavljeno. Zbog čega? E, zato, to su ona baš iskustva što sam rekao od kolega iz Beograda. Znači, u Beogradu se prijavi veliki broj zgrada, oni to lepo, znači, sve te formulare popune, na slikama stave dosta aranžiranog cveća na ulazu, okrečenog tuja, klackalice i već ostalih tih neke stvarčica. I kada prođe konkurs, to odjedare nestane. Znači, to su neka iskustva nekih zgrada. I onda su mi preporuku rekli, slušajte, da vam kažem što sve to lepo, to stoji, ali taj ulaz nije samo za jedan dan, nego on treba celo vreme da bude. Zato možda i nije loše i mislim da to tako treba. Mada, mislim, u ovoj našoj čitavoj priči nema takvih ulaza, ali mi smo to tako ove prve godine rekli nije najavljeno, pa naša komisija sad, pošto ima 20-ak ulaza, a imamo skoro mjesec dana, ona će polako to izaći, naravno, u dogovoru sa profesionalnim upravnikom i to, i da vidimo da se to izbode. Cela priča je u tome da u nekim ulazima koji su učestvovali u Beogradu je postojalo nekih tih nedozvoljenih radnji koje kasnije taj ulaz posle prolaska komisije nije više tako izgledao, izgleda nekako drugačije. Ko vam je u komisiji? U komisiji je diplomirani arhitekta Srđan Jović i dve članice koje su članice komisije koje rade u odeljenju za saradnju sa stambenim zajednicama. U principu, komisija jeste stručna, Srđan Jović je arhitekta, čovjek koji ima osjećaj za lepo, sam po sebi i taj fakultet to kaže. Dobro, kažite mi, malo pre ste rekli nagrada, naravno. Nagrada je onako fina za tu zgradu koja bude proglašena kao, koja bude imala najlepši ulaz. Pa ja moram da kažem, u ovoj situaciji, u ovim vremenima, nagrada nije mala. Znači, nagrada je 50.000 dinara za sređivanje zajedničkih prostorija zgrade po odluci Skupštine stanara. Zatim, najlepši ulaz dobija plaketu, najlepši ulaz grada Niša. Svaka stambena jedinica u okviru te Skupštine stanara dobit će prigodan poklon od Niš stana, naravno. I svi učesnici konkursa dobit će zahvalnicu kao učesnici konkursa. Dakle, oni koji budu prvi, oni biraju sami šta će biti rađeno u njihovoj zgradi. Tako je, iz domena šta može da uradi Niš stana što se tiče održavanja, krečenja, ulepšavanja, bilo čega održavanja zgrada, mi to možemo da izađemo u susret. I naravno, to je ono naš poklon, najlepša ulaz u grada Niš. Postoji li neki deo grada među ovim fotografijama koje su pristigle da negde dominiraju lepši možda ulazi, da kažemo? Dobro,
su iz svih dijelova grada pristizale. Pa dobro, jesu. Tako je to raspoređeno, ali mislim da opština Medijana, pošto ona ima i najveći broj ulaza, ona prednjači u tome, ali s obzirom da sam dvadesetak ulaza se prijavilo, nije to neki reprezentativni uzorak po kome bi mi mogli da diskutujemo. Ali ono što sam ja, dok sam radila anketu, čula jeste da su na bulevaru Nemanjića, kažu, najlepši ulaz i najsrđeniji. Vidjet ćemo. to ćemo saznati kraj ovog meseca. Tako, saznaćemo, da. Dobro, kako vam je saradnja sa profesionalnim upravnicima? Pa ja moram da kažem, uvođenjem profesionalnih upravnika uveo se neki red u stambene zajednice. Da se vratim na moju pređašnju diskusiju, naši stanari, opet kažem, nisu postali samo vlasnici stanova, nego vlasnici ulaza. Znači, profesionalni upravnici su ispred države, ispred opština i tih organa postavljeni da oni u ime, naravno, zakona vode računa o stambenoj zajednici i da nam omogućavaju lakši rad sa skupštinom stanara. To je pre u prethodnom periodu dosta je bilo, da kažem, nesređeno. Po zgradama, ako ima neke starije i ozbiljne osobe, oni se prihvate da budu predstavnici skupštine stanara. Dobar deo zgrada nije imao predstavnici skupštine stanara, a zgrada je kao organizam. Znači, tu ide i voda, ide i kanalizacija, prolazi struja, dešavaju se vremenske nepogode, dešavaju se različiti kvarovi, dešavaju se zajednički kvarovi koji utiču na život stanara. E, to neko treba da isprati, to neko treba da pogleda, to neko treba da sredi, a mi kao NIS Stan smo prezadovoljni radom profesionalnih upravnika, naravno i predsednika Skupštine stanara iz redova domaćih lica, tako se zovu. Znači, mislim da je dobra stvar što postoje profesionalni upravnici i mi sa njima imamo perfektnu saradnju. Ali oni su, Boga mi čini mi se, na velikim mukama. Ipak je to što smo malo pre pomenuli, kanalizacija, voda, ipak su stanari navikli da daju i izdvajaju novac za to. Međutim, taj investicioni fond, ne znam, za popravku krovova, za popravku, ne znam, šta god da se desi u zgradi. Ja sam prošle nedelje pričala sa jednom profesionalnom upravnicom. Ne ide to baš tako lako. Pa ja sam igrom slučaja slušao taj vaš prilog, a i sarađujem sa tom profesionalnom upravnicom i ona fenomenalno radi svoj posao. I mora da kažem, znači, investicioni dinar je nešto što tek treba da zaživi u našim zgradama, a treba je odavno da zaživi. Kao što sam rekao, kako zgrada stari krov, zatim i sve vrste instalacija i ne znate u kom trenutku kada će šta da se pokvari. Naravno, najveći izdaci jesu za krov. Mi kao NIS Stan u hitnim intervencijama imamo određeni broj kvadrata koji u toku godine smo dužni da popravimo i to radimo. Što znači dužni? Pa, na primjer, po ugovoru mi su dužni 10 kvadrata da popravimo na jednoj zgradi stambenoj jedinici i ostalo. I to je to. Sve ostalo ide pod investicijalnim ulaganjem. A složite se sa mnom, nemate krova ispod 100 kvadrata. To su krove po 300-400 kvadrata i onog momenta, a kao što sam rekao, zgrade su nam stare 30-40 godina. To dosta je to zastarelo, krovovi su propuštaju i onda u datom trenutku treba da se zameni krov. E, tu dolazimo do ključnog pitanja. Da li imamo ili nemamo investiciona ulaganja? A nisu mala? Nisu mala. Mora da kažem da su to od pola miliona dinara pa naviše. I naravno, u zavisnosti, ako zgrada ima više stanova, stambenih jedinica, to se, kada se razlaže, je mnogo manje. Ako je manje, onda je mnogo više. Ja sad moram da kažem da smo mi u ovom periodu, da kažem, proleća, leta, dali oko 20 ponuda. Znači, mi kao NIS Stan dajemo ponude za investicionim održavanjem krova, tačnije menjanjem krova, 20 ponuda. Mi još ni jednu ponudu nismo dobili odgovor na tu ponudu.
jesmo neke manje, nešto smo uradili, ali nešto to što je veće nismo. Naravno, mi nemamo obavezu, ali nama je drago da nas naši komitenti prvo nas kontaktiraju kao Niš Stan da damo ponudu, a oni nemaju obavezu prema nama, mogu i sa nekim drugim izvođačima, ali generalno su cene svuda iste. Jedan od velikih problema jeste i skok građevinskog materijala, ali... Što povećava cenu? Naravno, povećava cenu i to je nekoliko puta od februara ove godine do juna, jula, tek se sada nešto stabilizovalo, nekoliko puta poskupilo, tako da sa te strane je to baš dosta nezgodno i ja apelujem na sve skupštine stanara da izdvaja investicioni dinar, ulaganje. Biće lakše svima, biće lakše stanarima, biće lakše upravnicima i na kraju krajeva nama. Znači, sa te strane to mora da se izdvaja. Izgleda da smo mi narod, dok ne pokisnemo, mi nećemo uraditi ništa. Tako je, ali dobro. Mislim, ide to polako. Ja opet kažem, svaka čast profesionalnim upravnicima, oni znaju šta im je raditi po zakonu, oni to sprovode i mislim da u nekom narednom periodu da će to da se ustroji kako treba. Kažite mi, malo pre ste spomenuli poskupljenja svega. Da li je kod vas u preduzeću bilo nekih poskupljenja, a da građani to osete? Pa kod nas jeste bilo poskupljenje maja. Ali naše poskupljenje na stan od 50 kvadrata je bilo oko 55 dinara. To je neprimetno, definitivno, u odnosu na ostala poskupljenja. Naravno, 55 do 60 dinara je bilo poskupljenje. Ja moram da kažem, mislim, Niš Stan 7 godina unazad nije povećavao cene, sad je maja povećao, ali 55-60 dinara nije neka suma koja bi možda izazvala, da ne kažem, neki revolt, pa i kod mene kao i običnog građanina koji isto plaća računa. Nema ni hleb za te pare. Pa ja sad da vam kažem, nema ni osmina bureka. O tome nećemo pričati. Tako da s te strane mi nismo mnogo poskupili, a ja opet kažem, mi dajemo maksimalno sve o sebe, imamo veliki broj majstora, fale nam majstore, izlazimo u susret. Koliko ih imate? Oko 80 ljudi imamo u operativi, a za neki optimalan rad najmanje nam fali 20. Tako da kod nas uvek majstori svih tipova, počevo od majstora za vodu, kanalizaciju, građevinu, liftova, elektrike su dobro došli. Samo što niko neće da uči za to. Pa manje više, za neka zanimanja nemamo ni školu. Za majstora koji treba da opravi lift mi nemamo školu i postoji neka ideja da sa Privrednom komorom, to je u Beogradu tako urađeno, neki kurs postoji, da vidimo sa našom Privrednom komorom Niškom ili sa nekom srednjom školom, da vidimo da napravimo neki kurs ili neko novo zanimanje za majstore koje opravljaju liftove, jer to je nešto što je deficitarno, a lift je neka opšta stvar i veoma bitno. Ali hoću da kažem, da se vratim na ono malo pre, poskupeo je građevinski materijal, sve je poskupeo. Mi se još držimo onako što se kaže dosta korektno, s obzirom da je sve poskupeo. Znači, počeo od goriva, počeo od građevinskog materijala, od materijala za vodu, materijala za kanalizaciju i ostalo, a mi to sve ugrađujemo pri našim intervencijama. Tako da naše ovo poskupljenje je bilo neznatno, malte ne mogu da kažem neprimetno. A kad smo i kod majstora, jel postižete sve s ovim brojem ili morate? Moramo, postižemo. Otprilike u toku dana... Koliko ima intervencije u toku dana? 60 do 70. Znači, svih profila, od toga najviše ima na vodi i kanalizaciji, što je prirodno. Dosta ima na građevini. Liftovi su ono standardna stvar, najmanje na elektrici. Ali u principu 60 do 70 naloga je baš dosta. To, da htete pričati, uopšte nije malo, ali koliko sada treba, ukoliko ja vas pozovem, ne znam, zaglavila sam se u liftu, koliko je potrebno vremena da vaše ekipe dođu? Pa, u toku radnog vremena od... To su možda najurgentnije stvari. Naravno, to su najurgentnije stvari. Znači, ne duže od pola sata.
ne duže od pola sata, minimalno je to 15 minuta. Znači, to je nešto što je prioritet. Kao što je prioritet kad pukne negde cev, kad se izlije kanalizacija, znači to su prioriteti. Znači, naše prijave idu po sistemu prioriteta. Tako da s te strane izlazimo, da pričam, izgorala neka elektrotabla u nekom stanu i ostalo. Znači, to su baš hitne intervencije i to su stvari na koje prvo izlazimo. A eto, vi ste prošle godine, ili tako, preuzeli preduzeće? Koliko ima već? Tako. Prosto, kako ste vi zadovoljni kako sada preduzeće funkcioniše? Jeste uspjeli da se stabilizujete? Pa jesmo. Moram da kažem da jesmo. Stabilizovali smo i finansije, radnu disciplinu, naloge, nemamo dovoljno naloga, nemamo veliki broj naloga, to se dnevno završava, što ne prepodne, to popodne. Ima neki nalozi koji su na čekanje, ali koji su neko treći, četvrti prioriteta. Ja generalno jesam zadovoljan. Da li to može bolje? Naravno da može bolje. Da li to treba? I treba. I ja mislim da ni stan treba da se vrati na neke staze koje su nekada bile. Da podsjetimo, ni stan postoji 65 godina. Ni stan je svojevremeno imao svoju operativu koja je gradila. Pola Niša je izgradio ni stan sa svojim investitorima. Tako da sa te strane mislim da to treba da vratimo. Ni stan ima mnogo veliku arhivu što se tiče svih stanova, ugovora i mi dnevno po sedam, sad idem na neku drugu, ali moram da kažem temu, mi dnevno po sedam, osam građana dođe da potraži usluge ni stana u pogledu nalaženja original ugovora i ostalo koje su mu neophodni za uknjiženje svoje nekretnine u katastru. A naša arhiva je velika, sređena je, imamo ljude koji to rade i možda mislite čovjeka kad mu fali jedan papir da uknjiži svoj stan, gde je nekretnina jedna od nekoliko stvari u životu koje se lepo dešavaju, osim naravno rođenja, svadbe, ne znam, zapošljenja, onda i nekretnina. I mi u Niš stanu to završimo, damo mu original ugovora, na osnovu toga on može da uknjiži ili već koje procedure tamo trebaju. Tako da u principu mora da kažem da mi baš... Radite na više frontova. Tako je. E sad, još jedno zaduženje koje ste dobili je održavanje česama u Nišu. Tako je. Kako to funkcioniše? Znači, juna smo mi preuzeli od vodovoda održavanje česama u Nišu. U Nišu postoji 20 česama. Kada smo to preuzeli, onda smo nekoliko česama rekonstruisali. Neki su bile i uništene, pored opštine Medijana, to je bilo u raspadu, totalno. To je sve rekonstruisano. Česma pored hotela My Place je skroz bila polomljena. Mi smo to adaptirali, pustili u pogon. Naravno, puštanje svih česama ide prvo ispitivanje bakteriološkog ispravnosti vode, pa onda se pušta. Jel tu rekonstrukciju radite sa opštinama ili sa gradom? Da, sa opštinom. U ovom slučaju opština Medijana, po ovim drugim opštinama nemamo mnogo česama, one su u redu. Rekonstruisali smo česmu na Palovskoj rampi, gde je takozvana Teferić česma. Ono Burencenju smo uradili, ona je bila skroz maltene uništena. A ovo dole Donina česma, šta je s njom? Donina česma će sljedeće godine, to opština Medijana, i dogovor je da sljedeće godine se ona cela rekonstruiše. To je malo veća investicija, tu idu i dosta građevinskih radova i to tako je dogovor sa njima. Ima još jedno, dve, tri česme koje treba se rekonstruišu. Ali sam teo da kažem da kad smo mi preuzeli da održavamo te česme, to smo sve doveli na jednom finom nivou da to sve radi i dalje radi, ali mora da kažem da naši građani i dalje ima nesavesnih. Naravno, mi u proseku nedeljno zamenimo jedno 6 do 7 slavina koje oni građani što odvale, što poremete onaj zatvarač. Da ne pričam što se česme zapušavaju, to mi isto rešavamo, to nam je u okviru održavanja. I naše ekipe, to smo sada prvi put uveli, dva puta nedeljno obilaze sve česme. Sve česme i gledamo i to sada ima dobar efekat. Mesec avgust je pokazao da to ima dobar efekat. Ne desi se da, ili naravno imamo i informacije sa terena što se tiče druge službe, komunalne, policije, inspekcije i ostalo, mi odmah izlazimo. Tako da u principu ja bih apelovao na građane da česme jesu javno dobro,
da je voda nešto što trebamo da štedimo, da čuvamo i da oni iskoriste te česme u one svrhe zašto su, znači da se ljudi osveže, natoče vodu i na kraju krajeva grad treba da ima česme. Ali apeli očigledno nisu dovoljne. Se razmišljalo možda, ne znam, od nekom nadzornim kamerama, jeste razgovarali, možda ste pričali o tome? Pa mi nismo o tome pričali, to je lepa ideja, ali sada... Jer očigledno to ide u beskonačno menjanje slavina i... Ne znam šta da vam kažem. To je sve kultura, to je tačnije ne kultura. Za sada apel. Tako je. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Ništa, hvala vama. Tu smo dostupni za sve što treba. Mi sada idemo na jedan blok reklama, pa se vraćamo brzo u studiju i pričamo o drugim temama.